I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Rexin, danas nastavljamo Draw Stickman Epic 2. Ono, misija da se zostaje živojni, tako to. Okej, okay, ne znam šta mi je danas, snima mi se. Ništa, idemo sad dokle smo i stigli. Ovo smo sve kao prešli, ali tako, je sad ovaj kao treći, jel da? Valjda, idemo start. Mislim da smo ovdje stigli. Da, da, trebalo bi jeste ovaj kao nekom rudniku ili gdje već. Chapter 3. Neko od vas je pitao da snimam malo duže epizode ili da prelazim po dva chaptera, ali mi to baš ne odgovara. Nekako mi je baš cool da snimam ovako, gledaj, naravno zatrpaju se vrata, ono klasika. Ja mogu se popnem preko toga. Šta se teo kažem, da, nekako mi je baš okej da snimam ovako po jedan chapter, odgovara mi jednostavno više. Okej, šta li će ovo da uradi? Baš ništa, ali, ako uzmemo i uradimo to... Aha, vidite, ovo je mnogo cool zapravo stvar, sviđa mi se ova ideja. Sad ovo ćemo onda povežemo, jel da? Da, vidite, ovo mi je mnogo dobra ideja, ha, kako mi se sviđa ovo. Ovo mi je baš cool. Okej, podržavam onoga čija je ova ideja bila. Kako god je smislio ovo u game development, ovo je bila mnogo cool ideja. Okej, šta ćemo sad, možemo da razvalimo ovo nekako, izgleda da ne. Ili možemo da... Ne znam zašto sam i pomislio da će to biti opcija, ali nema veze, to ćemo nekako naći nekad neki način da prođemo, verovatno. Ništa, ajde da vidimo sad ovo ovdje, treba znači da povežemo, jel tako? Okej, ali nećemo moći vratno odmah da povežemo, vratno prvo, treba da nacrtamo drvo, jel tako? Ipak će biti, ne, aha, vidite, ovo nije drvo, da, ovo nije drvo uopšte, kad bok pogleda malo bolje, ovo nije drvo, ovo je kao sijalica neka. Tako da, pretpostavljam da ta sijalica ima sličnu ulogu kao što i drveće na polju ima. Tako da, uradimo ovako nešto. Aha, gle. Okej, vidite, ovdje je svetlo s ove desne strane, znači imamo sijalicu, povezano je ovo svetlo kao sa svetlom preko ovoga. Samo da ja skontam kako to prvo ide. Da li mi šta znači ovako? Da, ovako dobijemo to. Ali ga on ovdje sredi, aha. Aha, okej, dobro. Okej, samo, ista fora, samo bez vode. Znate šta je fora, moramo sačekamo da on prođe. Da on prođe, pa onda, samo sekunda. Sklonim ovo, sižu mi poruke na fejsu. E, sad može. To sa tim, pa to sa tim. Okej, sad će onda umre, e, dobro. Sad... Ne možemo još uvijek da otvorimo ovo, zato što treba da povežemo nešto drugo. Možda to sa tim. I sad bi trebalo da može, jel da? Ili ipak ne. Ali sad može. Okej, sad kad možemo da izađemo odavde, mogli bi da povežemo to, ali ono, nema potrebe. Ajde vidimo što ovdje imamo. A gledaj, čudovište, fuck. Ništa, ajde ga dovedemo tu. On će ovdje da izgine. E, dobro. E, da vidimo šta ćemo sad ovdje da uradimo. Da vidimo, ovdje imamo neku mašinu. Ovdje ima nešto, ovo je zapelo na ovaj kamen. Ajde, uništimo kamen. Okej, sad se ova mašina kreće. Sviđa mi se kako je kao u 3D, ono, mislim, pošto i jeste. Okej, ona će sada nam napravi ovdje prolaz. Ajde, prema što odemo tamo da vidimo šta se još ovamo dešava s desne strane, pošto sam vidio da ima svašta nešto. Okej, ovdje ima voda koja teče i iz nekog razloga će vjerojatno biti korisna. Ne znam za šta još uvijek. Ali možda ako je povežen sa ovom strujom. Ne. Mislio sam da ćemo možda moći sa ovim ovdje nešto da uradimo. Ali zada da to nije slučaj. Ajde da uključimo to, ali prvo naravno da povežemo ovo. Aha, to neće moći tako. Okej, ništa, ajde. To tako. A ovo ovako... Zašto ovo neće da se poveže sa tim? Aha, sad hoće. Okej, sad možemo da aktiviramo i to. Evo ga, još jedan ovaj. Okej, ajde, stigni nas, dođi ovamo. Dođi po mene da te sprži svetlo. Dobro. E da vidimo sad šta se ovamo tačno dešava. Ovo bi trebalo ovamo da isto pravi kao neku rupu ili nešto samo kuda, ali ovo ode sad, boga pitaj. Dobro, ovo je stiglo tu, ja vidi koliko ih ovdje ima. Aj prvo da uništimo to. Aha, ovdje ima još jedan ovaj, dobro. Samo vidim sad ovdje, je sad već malo komplikovanije, svašta nešto ima da ispovezujemo. Da bi preusmeravali ova kao vozila. O, gledaj ovo, ujebote.
Gledaj, ovaj nas prati. Okej, ajde, prati nas, dođi. Dođi, dođi. Tako. Ovo ovdje ništa. Samo da vidim sad. Treba se ovdje baš lepo se smisli šta i kako. Jel ovo ovdje drvo? Hehe, gledaj, jeste drvo. Nego da vidim sad šta ćemo. Ovo ovdje treba definitivno da uključimo. To samo sad da smislim kako ćemo to da uključimo. Znači, povežemo to i povežemo ovo. Ok, sad nam i to sija. Ajde, dođi ovamo. Šta još ovdje imamo? Dobro, imamo tebe, ajde i ti nas prati. Čisto da ih pubijam sve na vreme, ono, da se ne bakćemo s njima kasnije. Ovo sad ovdje opet treba da uključim, ali ovo sad treba da ode ovako, pa će onda da ode ovamo gore. Znači, ovo treba ovdje da pritegnemo da bi to otišlo na drugu stranu. Čekaj, zašto da ne? A ne, da, pa da, naravno, ovo treba da uključimo na izvor ove zelene struje. Kako ćemo to da uradimo? Gdje imam izvor te zelene struje? I šta je ovo ovdje? Ok, ovdje imamo... Aha, ovo ovdje ćemo možda moći da povežemo. Samo sekund, ovdje imamo neko malo drvo i tu. Ovo ovdje možemo da povežemo sa tim možda. A ovo možemo da povežemo sa ovim. Ili ipak ne. Dobro, svakako ovo možemo da povežemo sa tim, to je ono očigledno. A onda bi možda mogli da povežemo to i ovo. I onda možemo to da pritegnemo. I to će onda da potera ovo vozilo, ali to treba da skrene tamo levo. Aha, okej. Okej, imam rješenje, malo je komplikovano, ali svakako rješenje je. Ovako, gledajte sad ovo. Sad ćemo ovako da uradimo nešto. Dobro. Tako. Okej, to neće moći. A da li će možda moći da se uradi ovo? Ne. A možda kada bi ovo prvo povezali na vodu. Samo sekund. Ovako. Pa onda ova dva. Ja sam možda... Ok, da li možemo sada pritegnemo ovo? E, ok, možda. Ja sam možda crtao lišće od ozgo tamo, tako da nemojte mi zameriti ako sam crtao lišće. Ali svakako radili smo šta sam hteo. I sad možemo ovo da pritegnemo tu. I sad ćete vidjeti, sad će ovo da ode čak ovamo. Sada šta će se desiti ako ja stanem, na primjer, ovako ovdje negde. Hoće li da mi udari? Ok, samo mi pomeri. Ovo će sad ovdje da razvali ovaj zid. Ja sam vidio ovaj zid odmah da možda se razvali, pošto je druge boje. Ok, ovdje imamo jedan ovaj puzzle piece, dobro. Dobro. E sad samo sekund da vidim šta još možemo da uradimo. Da vidimo šta još treba da se razbije, to gledam. Ok, ovdje treba ova struja da se uključi svakako. Tako da ćemo to da uradimo sad ovako. Ili ipak ne. To ćemo da uradimo ovako. Ne. To ćemo da uradimo na neki drugi način. Samo da im prvo šta ćemo gdje sa čim da povežemo. Ok, on ovdje čuva ovu vodu. Treba znači vodu da povežemo sa tim. A posle toga treba da povežemo... Aha, ok, vidim šta sve treba se ispovezuje. Ništa, ajmo za početak povežemo to. Pa da povežemo ovo. Pa da povežemo ovo sa vodom. I da povežemo tu. Ok, ne. A ako povežemo to, to sigurno radi. I ako povežemo ovo, to radi. I ako povežemo ovo, to radi. E, tako je, ote, znam da... Znam da može da se snađemo. Treba to dvoje da se poveže. Šta nam ovdje još treba? Ovo ovdje nije sve povezano, jel' tako? Ovo treba da se poveže tu. I onda možemo da povežemo i ovo ovdje. Ok, malo sam ga sjebao, možda nema veze. Ajde vidimo sad, ajde. Vrlo pažljivo, u krug, dotle. I onda možemo da uradimo to. I onda možemo da uradimo ovo.
I, okej, okay, sad možemo da aktiviramo to. Samo, da li želimo da aktiviramo to još uvek? Najverovatnije ne. Ali hoćemo da uradimo to i hoćemo da uradimo ovo, da aktiviramo to svetlo. E, gledaj, našli smo još jednog ovog čovječuljka malog krznenog. Ova voda ovdje vjerojatno predstavlja nešto, ali najvjerojatnije ništa. Da vidimo, sad ovo možemo potjeramo na drugu stranu, da li imamo neku korist od toga. Valjalo bi da ga skrenemo levo. Pa da ga vratimo ovamo, da bi to razbilo taj zid. Okej, okay, kapiram kako se ovo radi. Mislim, kapiram šta treba duramo. Ne zeleno lišće, nego to. Znači to dvoje treba spojimo. Jaj, kratak spoj. Dobro, to gore nije ni bitno više. Bitno je samo ovo. Ja sam tako smotan. Ovo je bitno. To je bukvalno jedina stvar koja je bitna sad. Zato što hoćemo da preusmerimo to ovamo, ali posle. Znači, ne odmah. A ovo ovdje, prvo hoćemo da preusmerimo na drugu stranu. Što znači da treba to dvoje da se spoji. To dvoje da se spoji. Ok, prvo moramo spojimo ovo na vodu. Dobro. Ok, to sad ima vode, pa onda ovo može da se spoji s te strane. Pa onda možemo ovo sad okrenemo na drugu stranu. Možemo da okrenemo ovamo, ali... Aha, ok. Dobro. Ne odmah, ne možemo odmah. Prvo moramo da uradimo ovako. Ok, ovo je iz više sekvencije, ovo ima se uradi. Prvo će onda ovdje čak gore. Pa ćemo od ozgo da ga vratimo ovamo. Sad ćete vidjeti sve. Ok, sad dok on ode do gore, sad ne mogu još uvijek ovo. Znači, prvo ću morati da popravimo ovo ovdje sve. Nema druge, jednostavno prvo moramo ovo da popravimo. Ćemo to da uradimo ovako. Ok, sad ovo... Čekaj. Sad ovo kliknemo. I onda kliknemo ovo. Ajde, klikni. I sad će onda dođe čak ovam. Vidite, ovdje sam napravio da skrenem. Pa će on onda prvo... Zapravo... Da li će on moći ovdje da pređe uopšte? Ok, može da pređe. S malim poteškoćama, ali može da pređe. I sad će odmah da krene ovamo. I sad će da razbije ovaj zid. Eto, vidite kako sam to sve lepo isplanirao. Delo je dosta komplikovanije nego što je zapravo. Zapravo uopšte nije toliko komplikovano, samo eto malo... Samo vidite gdje šta sa čim da se poveže, to je otprilike sve. Ok, ovdje imamo još jednog ovog ovdje malo krznenog. Sad ne znam šta smo mi tačno ovdje sve uradili, mi smo uradili praktično sve, samo nismo ovo još povezali. A iz nekog razloga ne možemo. Možda zato što mu prvo treba struja. Pa onda ovo da povežemo, aha! Evo vidite, sad ovo radi. Evo ga, iza nas ova ovdje vrata. Ovo smo mogli na samom početku da uradimo, nismo morali ništa od drugo da radimo. Ali nema veze, drago mi je što jesmo, jer svakako je zabavno bilo. I, jel to to? Možda smo čak... Okej, nije još. Mislim da smo možda čak i prešli. Sad ovim... O, evo ga Živojin! Fak, šta to Živojin radi? Sipa ovo ljubičasto što ga stvara još zlikovaca, o ne. Inače, sad držimo ovo sa okom ovdje. Okej, ništa, moramo ovamo da idemo. Pa ćemo sad im, okej, ovamo ćemo morati ovak da aktiviramo. Prvo, daj mi brzo biljke ove. Tako da tu možemo da se štitimo od toga, samo daj mi dosta biljaka, daj mi koliko god možeš biljaka. Dobro, ne može više od toga. To da povežemo sa tim. I onda ćemo da povežemo to sa ovim ovamo. Ili ipak ne. Samo sekund, da razmislim šta ovdje treba da uradimo. Tome treba tu izvoj struje, jel da? Aha, jedno ga tamo. Ok, samo sad prvo da me napadne ova glupa ovdje životinja. Ajde, umri. E, ok, da vidimo sad, znači, brzo, to se povezuje sa tim, to se povezuje sa ovim, to kaže ovako, svetlo bi trebalo da ga ubije. Nije ga ubilo. Hoće ga ubiti. Ne ubija ga svetlo iz nekog razloga. Jesam ja pritegao ovo? Nisam siguran šta to tačno radi. Ajde sad brzo, znači... Dođi, jebote, to će me ubija, prvi put ću da umrem u ovoj igri. Okej, dobili smo srce, bar.
Aha, ovo čini da ovo skrene. Dobro. Shit, ok, dođi vamo. Morat ćemo ovdje nešto dobro da smislimo. Ok, ovamo nema ništa za nas. Ili ipak ima? Ima ovdje. O, živojine, šta da radimo? Kako ovdje da se snađemo? Treba nekako doći ovamo čak do njega. On ima i olovku još jednu. O, evo te, gledaj, evo ga ovaj ovdje. Ok, oni odu gore negde. Sad ću prvo mi ja da odem gore. Ovo treba se poveže sa tim, očigledno sam nemam pojma kako ću to da uradim. Ok, ja ne mogu da odem gore. Nemam pojma sad šta da radim. Ajde, morat ćemo stanemo ovdje da se malo snađemo. Ok, ovo samo prevrne ovo, tako da to ne radi ništa nešto posebno. A ovaj se ovdje baš ne da ubiti, ne znam. Bukvalno nisam siguran šta da uradim. Ovaj zid ne mogu... Aha! Aha. Ok, kad bih bar mogao... Kad bih bar mogao to da pritegnem nekako. A, gledaj ti to. Ok, sad možemo da siđemo. Eee, to mi reci. Ok, sad brzo. Pre njega. Pre njega, klikni to. A, daj mi struju. Ne, na tu stranu, na drugu stranu, to. Ok, piči. Piči, razvaljuj. Au, ova igrica postaje uzbudljiva. Ogledaj, najutio se živojn kaže. O, evo ga. O, gledaj, ima ključ i razvalio je ovaj. Razvalio je kapiju, sad možemo da uzmemo opet ovo. Gledaj, živojn sad ima i krila. Hopa, dobro. O, gledaj, ovdje plavi sad ovo sve. Shit, šta ćemo sad? Sad moramo baš brzo ovdje da delamo. Znači, hop i hop, dan. Dobro, ajde, srce, super, bravo, ajde, brzo. Treba nam i voda. God damn it. Ok, morat ću da ga short circuitujem. Jedan. Drugi. Dan. Ok, ali može sad? Ok, sad može. Mislim da je ovo bilo blizu, mada ovo bi trebalo i dalje da raste ovaj nivo vode, kao ću kažem vode, ali nije vode. Wow, tačno na vreme, tamo sam planirao završni snimak ovdje negdje i super, baš na vreme kraj chaptera. Šta li će se desiti dalje u snimku? Idemo continue, to jest dalje u igri, pošto u ovom snimku nećemo saznati, tek u sljedećem. Gle, nismo samo jednu ovu stvar uzeli, jer nismo znali kako. Ništa, to će biti to za ovaj snimak, ljudi, hvala puno što ste gledali, ostavite like, komentarite, subscribe, sharete sve ostalo kao sada, ja sam Nexen i ovo je bio Joa Stickman Epic 2, do sljedećeg puta, sayonara!